Poštovanje, zovem se Dejan Bidanović. Perionicu sam otvorio 1. februara prošle godine na svoje ime. Dobio zvanično rešenje iz APR-a, počeo da radim. Umeđu vremenu, posle par dana, upoznao sam Petra Panića, koji mi je ponudio njegove mašine za rad, koje su prethodno bile u lokalu, jer je on koristio lokal. I dogovorili se da na mesečnom nivou peremo 20 do 30 vozila njegovih, jer je inače vlasnik rentakara. U početku je sve išlo normalno, prvih 2-3 meseca. Posle je krenulo pojačavanje vozila, odnosno prebacivanje tog broja vozila koje su dogovorili. I broj vozila je išao negde do 200 vozila mesečno. Dosta automobila koje sam ja lično prao, bila su zaista dosta prljava. Nije prihvatao, naravno, da se plati i po ekstra ceni, odnosno ekstra pranju. Nalazio sam par puta marihuanu, pre svega. Više vozila su bila prilikom pranja za taj period uprljana krvlju, kompletna vozila, što je meni dosta ulivalo strah, iskreno. I pitao sam se o čemu se zapravo tu radi. Ja sam već u početkom juna meseca njega pozvao telefonom i obavestio ga da razlika mora da se plati od onoga što je dogovoreno, što je on sam na početku rekao da će ispoštovati. Međutim, on je krenuo sa pretnjama, poslao je svoje ljude iz rentakara, radnike njegove, došli su tu da me zaplašuju, da mi prete i ja sam trpeo do samog kraja. To je bilo do 23. novembra. 23. novembra to je bio ujedno i posljednji moj radni dan u perionici. Normalno sam došao da radim, naravno, kao i svakog prethodnog dana. Tog dana je dovezao 11 automobila, što je za mene bilo apsurdno. Nisam mogao da prihvatim ni jednu drugu mušteriju. Ja sam ga pozvao telefonskim putem, obavestio radnike da mu jave da više nema pranja za taj dan. On mi je odmah pozvao posle nekoliko minuta. Počeo je da preti, kao i u junu mesecu, i poslao je svoje radnike. Ja sam naravno obavestio i vladu, vlasnika objekta i ujedno i ortaka svog. On je odmah došao čovek. Dogovorili smo da nema više pranja dok se ne izmiri celokupno dugovanje od početka uzimanja mašine iz februara meseca do tog datuma. Došli su dvojica njegovih radnika. On se naravno nije pojavio, obećao je telefonskim putem da će se pojaviti i nije se pojavio, već je poslao iste one ljude koji su bili i u junu mesecu, koji mu služe, pretpostavljam, za te stvari. Utarivanje dugova, strahova, šta već. Oni su došli, pitali ko je vlada, on je čovjek naravno bio tu, pitali o čemu se radi, dokle mi da dolazimo ovde. Ja sam naravno imao sve fakture spremne od strane svog knjigovođe. I vladan je naravno u međuvremenu pozvao panu, razgovarali su telefonskim putem, on je prekinuo njemu slušalicu. U međuvremenu, oni su otišli momci, u međuvremenu posle par minuta oni se vraćaju. I rekli su, pana je rekao da pođeš sa nama i ponesi te fakture. Ja sam naravno sve fakture spremio, dao vladanu i oni su pošli ka njegovom lokalu, odnosno restoranu na stadionu. Vlada se ubrzo vratio posle nekoliko minuta, što je meni bilo čudno i gde mi je saopštio da su njega tukli na pola puta ti radnici. Ispričajući mu naravno da su oni njegovi radnici, da li ti znaš ko je Petar Panić, da je to Vučićev kum i tako dalje i tako dalje. Čovek se vratio i zaista mi je bilo teško oko toga. Ja sam u policiju zajedno sa Vladimirom, otišli sutradan 23. novembra, prijavili slučaj. Ja sam bio kod Jelice Sretenović, inspektorke, a Vladan je bio kod načelnika UKP-a Radenka Cvejanovića, kako se već zove, ne mogu sada se setim. Još je vlada naravno poneo i dokumentaciju iz zdravstvenog centra, odnosno KBC-a, sa vidljivim povredama po, pre svega, glavi. Tu su napravili službenu belešku, gde smo naravno i prijavili da Petar Panić traži iznudu u iznosu od 6.000 evra, kako bi mi nastavili da radimo. Slučaj je prijavljen, kažem, zemunskoj policiji. Do danas ništa.
Automobile sam zatekao već sutradan, odmah posle tog fizičkog obračuna koji je bio dan ranije, znači 22. novembra. Tako da nisam mogao da pristupim svom poslu jer su, kao što vidite, blokirani oba ulaza lokala. I oni, kao što vidite, stoje do dana današnjeg. Ja sam kontaktirao sa njim preko SMS poruka. On je mene obavestio da mogu da nastavim da perem njegova vozila, što imam naravno dokumentovano u porukama, ali da perem po ceni od 400 dinara, odnosno 60 vozila na kontu mašine njegove i usisivača koje koristim, a preko 60. vozila da mi plaća po 400 dinara, što je za mene izuzetno mala cifra, gde ne mogu da poklopim ni svoje osnovne troškove, a kamoli nešto više. Što se tiče zemunske policije, oni nas nisu ništa obavestili, već samo je stigao dopis Vladanu Ačiću da je pokrenut prekršajni postupak protiv jednog od njegovih radnika, što je za mene apsolutno zaista neprihvatljivo, jer ipak se radi o, po meni, krivičnom delu, a ne pominje se drugi radnik. Tako da, ja sam bio u direkciji policije u januaru mesecu, gde su me poslali, na tom republičkom nivou sam razgovarao i oni su me poslali u zemunskoj policiji. Tu me je naravno saslušao načelnik zemunske policije Ljubo Puzović, gde me je obavestio, naravno razgovarali smo, gde me je obavestio da pokrenem privatnu tužbu. Da su oni kao navodno sve odradili po zakonu, što je apsolutno neprihvatljivo.